saradnji sa vatrogasnom jedinicom organizovali smo ovu vežbu. Zadovoljni smo i saradnjom sa njima i zadovoljni smo i vremenom koji su oni došli do objekta, kako su reagovali, znači to je o njihovim nekim standardima i iz razgovora sa predstavnicima vatrogasne jedinice da je vežba uspela i da su oni zadovoljni, a mi smo uvek tu da izazimo u susret jer je objekat specifičnog tipa, znači veliki broj ljudi se tu okuplja i moramo da budemo spremni i pripremni u svakom momentu da za ovakve situacije, ako ne daj Bože da se desi, ali da budemo spremni, da znamo ko šta je i koje su čije obaveze u tom smislu.